Dobar ovo, ja. Kaže, da se brzo prlja, to znaš. I mnogo se brzo prlja. Sad ću tražim, ja. Mada ja se plašim da on uopšte ne možda ih natak, nego samo ovako. E, kupi brzo ove. Sad ću tražim, ja. Ova govla. E, pa driguješ debilu. Mada ja se Pa, plašim da ispade. on uopšte ne možda ih natak. Kakav si debil, bro, pa driguješ stvarno. Koje ćeš ove crne stolove? Pa jedno, sve jedno, samo da ima ako uopšte radi. Rento sam. Evo, zakači ove prikolice. Čekaj da vidim prvo da li se Čekaj da kače ja ovo. isteram ovo, stani. Ajde. E, pozdrav narode, pozdrav, znam da smo uživo, ali malo smo se zapričali. Šta se radi, šta se radi? Na estradi, neni Srb, neni gej. Đorđe, ne. Va se gasi, lete. Nemaš modove, Đorđe. Možeš ti da uđeš, ali nemaš modove. Ja ti gomila modova. Evo, brate... A to neće da kačem uopšte, samo ovako je urađeno. Evo, prodat ćemo ga. Evo, brate, malo... Evo, brate, Dobar malo, ovako, šta mu ono... fali? Ma široke gume, ne valja ništa. Nije prirodan uopšte, brate. Je onako... Buđan, ružan. Ništa, evo... Malo smo, Neni je malo našao dobre modove, ono, malo smo isfiltrirali bazu, što se kaže, ostavili najbolje. I tako, još imamo neke sitne dodatke, ali to uopšte nije ovaj... Nije strašno, tako da... Znam ja šta ćeš ti meni da kupiš. Tak ti meni onog fenda. Aha. Dobre, to mi kaže. Ne može bre, beži bre, ima da ga obrišem. Po što, po šta mu fali, kupi ga da vidiš. Fali, ne može. Ko će mi kurac fend? Ja sam teo da ste da igram s fendom, igrao bi na serveru, brate. Me zajebavaš Lako i ti, dolazim. bre. Pa nemoj voziš ti. Drž se ti... Belarusa, nemoj. Vidi ovo, mamu ti jebem. Opet kriv. Opička ti, jebem ti mamu. Joj, šta ću s ovim kombajnom, prodat ću ga vas.
I tako narode, malo si lažu, radimo, ubacili smo novog Rusa. Šta je meni da vozi? Šta voziš me? Pa kombajn. Pa što, ko će da silira? Ko će vozi pri kolici? Pa viš da ne ide pravo, jebi ga. Ma neka ga, ostavi bre. Ostavi jebot. Ostavi i uzmi ono. Ono sranje. Uzmi, hoćeš da ti kupim te druge prikolice da si laži? Pa mogu i ove, šta me briga. Kurac, samo koji traktor uzmem? Hoćeš prodaš ovog plavog, ajde. Ako ne, daj da njega teram. Plavu ću prodajem. Moram. Si mi ti pisao sad? Pisao. Čekaj da vidim kojim piše. Šta je bre? Ma ništa. Hoćeš sa nama se družiš, a? Ma nismo se. Ma dođe. Ne. Laguješ, prekidaš se. Pa zadnji tega, a zato ne činiš ni igra. Dobriše sad ovaj kombajn, znači. Hoću majke mi, znači. Evo, istog momenta ću ga obrisati. Ili ima drugi neki? Mogu da tražim neki. Ako ga već brišeš, daj da onda nađem ovog Rusa plavog, samo drugi, ne ovaj široki. Pa ne mogu sad prekidan strije. Evo ga ovdje na slici, ima frovaj. Hvatao, ali... Ne znam. Čekaj, ja mislim da je ovo u peku se nalazi. Ja ću im. Aj, vozi ovaj kombajn, ne vredi, moraš da voziš. Pani bre, vidi. Vidi. Vidi ga. Ovo je mu kurac, jer ugašeno? Ugašeno. Samo u tu drugu gleda, u prvu neće uopšte gleda. Ne znam zašto. User in your channel timed out. Ajde ti sam, ajde, ja sad punio prvo, vidi. Ne bih ga. Čekaj, evo stane mi.
care. Evo, baliranje drugi put, sad imamo silažu, bitnija stavka mnogo od baliranja. Baliranje drugi put. Šta ima, narode? Šta se radi kod vas? Ajde, da ću da se prebaci na prvu prikolicu. Kad napuni ovu jebenu drugu. Hoće, evo ga. Neni Srb, šta ima? Pa priča jebote. Technology, hvala lepo. Evo vidiš, malo zajebancija s ovim Nenijem drndošom. Neke nove modove smo ubacivali, malo smo popravljali situaciju, izbacivali nepotrebne, ubacivali potrebne. I tako, eto sad, evo tu malo radimo silažu, sprejamo za krave, za ovo, ono, da imamo da bacamo džubrenicu. I tako, eto, ja uveč idem na posao. Rekao, aj malo da igramo, ispoštujemo proceduru, jel? Inače, da vas obavestim sve, malo kasnije će biti best of šljivovica, njegove najveće provale, ali će biti samo audio, jedna slika i pa eto, ko je preskočio njegove najbolje izvale, to je samo prvi deo u nizu, koji će biti na kanalu, tako da pratite kanal jer će biti malo kasnije kad se završi stream, pa jedno od 15 minuta posle toga bit će best of šljivovic, jedno 3-4 minuta, 4 minuta ja mislim da je smeha sa njim njegovih provala, tako da eto. Da znate da će biti. Tomislav je izbriso, pa me šljivovice natrao da instaliram ponovo. Ja šta ću instalirao opet? Sinoć sam igrao, a sinoć sam popizdeo kao... Koker sam bio besan. I ugasio i niste odigrao ništa. Brš. Ičko materno i igrice. Neće me zajebavati. Da, biće jedno 3-4 minuta njegove provale, ja sam se smejao, suze mi krenuše. Biće tu još delova naravno, samo treba malo da se izdvoji, vremena da se to sve probere, tako da... Ne preskači. Eto šta smo preskočili, Neni. Auto kombajn. To mora se ubaci. Baš zbog ove silaže. Ne vez, rok. 70%. Kako vam se sviđa novi Rus? Nije loš. Dobre gume ima i tako.
Srbi me dlan, bit će neki para, opa. Ega, viš što, dok ja oteram, ti si mogao već da... ...da sipaš uveliko. Mada ima ovdje s desne strane... ...tu ćemo mi da teramo sad, je, znaš. Ima vamo desno jedan isto silos, tu moram da odvezem. Neću na one na farmu, nego ove vamo. Dobro je, pun. Stop, stop, stop. Rus, ma nije prijatelj, gdje je prijatelj. Ne znam odakle ga je Neni iskopao, ali... Ono, kad ga nađem, posjeću vam kome treba. Šta si, kako si, šta si usre? Dobro, to je... ovaj... ispravan odgovor. Evo, Nen izbrisao. Čale preti, odmah begavat. Da, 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 da. Pet posto, 15.000. Znači 300.000 staje. Znači 300 godine. Stavi na hard work rate. Rakovicu 65. Boga mi ima. Ajaj, upadaj, upadaj, Đorđe. Upadaj na server.
Ali ovo je skrenuo, evo se. Ispravit će to Neni sve. Ovo što je preskočio, to će Neni da ispravi. Au. Ede, izađi na pola mape, mamu ti jebem u pičku. Govno, kombajnsko. Ću ga obrisati slatko, pa ovo nema nigde, brate. Evo ga, ovaj vozi sada, ne vozi. Mamicu ti jebe. Vidi ovo. Najstrašnije pizni zbog njega, najstrašnije moguće. Ma ide u kurac moj. Ma to je glupo bre, ovo je realnija priča. Marijan, ne delimo linkove, izvini. Ne delimo linkove. Ovaj... Tako da jebi ga, da ti kažem. Kuli ti jebe. E, Mišo, pozdrav, pozdrav. Pa poslam ti tamo u inboxu, pogledaj. Ime mape.
Rasturi me ovaj kombajn. Rasturi me. Leonardo, kakav je problem? Nisam te baš najbolje skonto. Pa mi malo to objasni, vrati. Kakav je problem? U kakvom si problemu? Objasni mi to malo, nisam te shvatio baš najbolje. Mi to pojasni, baš te nisam razumio, iskreno. Da, ovaj komeć ide u Starogoždje 100%, samo pitanje vremena, neću sad zašto streamujem, ali mamu ću mu jebati javac. Uuu. Da, da. Ne, ne. Joza je sjebao svoj kompjuter i sad je slepac, drundoš. Tako je, pokosi Nenija. Hladno će da stoji, gledaj. Priloge. Ko voli AMD-a, si lud, bro. Voli onaj samo ko nema, ko nije baš finansijski ovaj. A ko je obiđi pedera? Dobro, da, ali Intel je skuplji, znaš, nije tako. Mamu ti jebem, prodat ću te, jebat ću ti kevu, pičku. Moj da me nerviraš. Nego kosi, mamu ti jebem. Tebi i Rusu koji te napravio. Pičku. Zato što je otišao po lebac. Ne, ni lebac. Jebi ga. Ma ne mogu sad da skidam. Moram da izlazim sa servera, pa da gasim, pa da... Kasnije ću ubaciti taj autokombajn, pa ću njega koristiti. Ejoj, uff. Jedi govno je, znaš. To. Zato što ne igraš. Malo sam ovaj, evo mi. Sad. Ne diraj kombe sad, ne diraj kombe. Sad ne diraj uopšte, sad sam uvatio mu pravac i... Evo se iza stani. Dobro. Mamu ti jebem, stani mami svoje. Uvatio sam pravac, ne pipaj.
Pa neću, ja ne mogu Idi, sedem idi da po vidim. traktor i prikolcu i dođi, ajde. Prikolcu. Prikolca. Nenovca. Tako, tako je. Jesi li? Evo jednu, sad ću drugu da nataknem. Hoćeš ovaj traktor? A imam ja ništa. Ako ćeš ovaj, a taj plavi nemaj mi kačiš. Pa što? Sad ću ga prodam. Beži bre, kačiš mi neke... Ej. Ima gume bre, kao bre... Na kamenolomu da radi, ma beži bre. Dobar, traktor ti nije. Jel to prirodno? Nije. Pa nema veze, šta evo, nije toliko strašno. Streamovat ćemo još neko vreme, još jedno sat vremena. Sat i po. Poslije ćemo možda malo Black Opsa, možda i ne. I ja onda begam na posao. Idem da radim, joj. Još valja s ovog malog da vidiš kako se mota, odem s njim u jamu ako uzmem ove dve. E nego ti ne umeš da voziš. Vozi ga ti, ti evo uzmeš, ti ga. Ti uzmeš neki ono malo lošije, a? Sad mi uzmeš. Nemoj, uzmi mi, sad ti kažem, uzmi mi. Šta ima ovdje? Evo ti ovaj, 360, Ursus mi uzmi, to. Ne možeš da uče ovo. Večeras radim od 7 uveče do ujutru u 7, pa onda dva dana ne radim, pa se družimo. Sutra i prekstora ćemo igrati, stream, bit će 5-6 streamova sigurno. 100%. Možeš fenda da mi daš? Ne. Fenda ću samo da izbrišim. Kako dobar mod, jao, jao, jao. A jebi ga nekoga, ne volim. Nije što ga ne volim, nego nije mali stroj za ovo, znaš. Ko tebi u Srbiji od seljaka vozi Fenda danas? Vidi ga, ovaj Case ima 267 konja, a ovaj mali ima 135. Pa... Jeste, jeste, ali sa ovim 267 ćeš da bereš krompir, da treba veća snaga. Da šta ćeš još da... Znaš, ima on posla, znaš. Nije to samo eto tako... Bez veze. Ješ da vidiš, ne daš mu šansu. Aj, dat ću mu šansu, rentat ću ga. Ako ne bude valjo, banovat ću te, može? Može se. Dođi pa proveri, vidi. Čekaj, ja ti kažem, to je fan ko bombona, nemaš, ništa mu ne fali. Ovo, ovdje ovaj. Koji piš? Evo. Jel ima ove, ovaj priključak? Ovo prednja, ima. E, ne može onda. Ko, dobro, nema. Ne, ne, uzet ćeš ti lepo. O, daj, daj samo da vidiš. Ne moram da ga uzim, samo da ga posmatram. Pusti mi ga tu, parkiraj mi ga da ga gledam samo. Evo, parkiran je. Gdje? E? Evo, dođe ovo da vidiš. I šta je to, bombona bre, nema tu šta. Nije nov, nije star, taman za nas. Vodit ćeš ti meni 82-ku, vidim ja, već. A kako je dobar, jao. Hoćeš torpeda? Ne znam, eto, eto imam ja ovog, ne treba. Ne može fenda. Oh, kako je dobar, jao, jao, jao. Ne može fenda. Vidi ga kako se pali, Lamborghini. Opa, vidi ga, vidi ga. Proza možemo otvoriti, sve. Nema šta nema. Vidimo, je radi u klimu. I klimu, i radi, sve ima. Dođi da ga obrišem, begaj. Pa dođi da ga vidiš. Neću, gledam ništa. Evo ti torpeda. To vidite ljudi diskriminacije. Ne da mi ništa.
To si mi guzliš u roze. A peši. Pederski. Op, ej, ta je ovo. Se ovo. Ne, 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 stop, stop, stop. Izađi iz torpede. Ode ovaj. Ode ovaj. Zakači se tog Rusa i dotere mi ga ovde. Pa ćemo zamenimo traktor. Da ti da voziš ovog. Teraj ovoga, ja ću to odigoto. Eš ti meni tu da landaraš, ne, ne, ne. Neće da može. Kakav fan, ne, zjebate. Šta je ovo? Kakav crni fan. Ovo je Rus je lep. Kako nije? I prlja se lepo. A i fence prlja isto. Hvala ti. Taj shit ne primi. Ovo ne možda vuče bro, ej, ovo jedva prazno vuče. Sam ti njega potere. Ja ti kažem, sačiviš se. Ti još ide levo desno, možeš to i drži pravac. Ebe mu ebac. Jesi to. Još se prihuda. Eto, teraj ovog. Evo tebi tvog Rusa. Opa! Daj ga. Oho, ovo mi ka... Oka, rusočka. Dobar je meni i ovaj. Onda ne može dera kad si isključio vuču, brad. Prije sam ne upalio. Pa zato i neće, brad. Vidi kako vuče, vidi u kurac. Ma uff. Gde si rekao, ne tovariš to? Ovamo, desno skroz. Vamo gore. Skroz u ćoše vamo, vidiš kud ja idem sad. Ovaj, da ćemo da baliramo, a? Može. Ali imamo još silaže, tako da ono. Ima, ima tamo gdje sam ja juče, ovaj preključe. Ja, ima dve njive još, da. Ali mali su, nisu velike. Pa, brate, za ovaj kombajn jesu. Kad završiš to, idi onda dole, znaš. Pusti hire worker i ne pipaj ga. Ne kradi samo. To duva vetar napolje, joj. Šta fali ovom Rusu? Ne volim ga, ne znam, ne sviđa mi se uopšte. Meni se ovaj sviđa mnogo. Ona je plavi. End. Tako to? Na volanu. Hello, hello, hello. Channel. Možemo mi još Ruseva da ubacimo ako hoćeš sutra. Naravno. Ja ću pre kad ti odeš na posao daću ja neki. Tražit ću ovako pa ću ti poslati pa ti gledaj slike ako se svidi. Stavit ćemo ako ne. Može. Vidio sam ja ovdje levo, skroz u samom ćošku je. Aha, a vidim. Ovako ću ovamo preko njive. Ne, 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 okolo ćeš, boga mi. Boga mi ćeš okolo. Vidio, ostade jedan red, ej jebe mu.
Jedan kuruz, a? Pa jedan jebo sam ga. A uvatio bi, ja da sam ja vozio ovo uvatio bi sve to. Eka ga. Dobre ove prikolice, a? Šta kažeš? Ovo je Ursus. Dobre su, šta im fali? Imamo, ima ovaj za kuruz, one, ono kombaj, one nive, ima on za kuruz. Dosta nema, ali nije klas. Kako kosiš sa različitim headerom? Ti uzmi klasa, meni daj onog nivu i daj mi Maja ili mi daj Holanda. A ti može ovog klasa da voziš. Ne, drugačije ćemo to. Klas će da žanje... A ti ćeš da bereš kuruz sa nivama, rova, vidit ću. Ivo, pozdrav, evo malo... Igramo domaći farming. Ima klas, samo da kažem, ima klas. Šta je bilo? Ništa. Gde ima klas? Jel to pitaš? Ne, kažem domaći farming gde se nalazi klas unutra. Šta? Šta fali? To nije to. Šta nije to? Naš koliko to ovde kod mene, kombaj, naš koliko, to. Pa nije, naš koliko ovde kod mene ljudi imaju klasova. Baš mege ili ono. Ajde pričaš, ti tamo u šumi ne važiš se. Rini, moje mišljenje ne važi. Ti, šumari, ne priznajem ništa. E, ovaj tvoj domči na tavu drvo. Jebo ga ti. Jebo ga ja, dođe li. To je tvoj, sad ću čekam možda. Hoću Dwarven Records. Sad ću čekam ja. O, vidi kaki je. Rusčina. Majčina. Ajde bre, motaj to jeven te usta. O jebo sam ga ja ovaj red kurza, o jebo ga, će ga gazim i to je to. Sam se vratim čabe. Ovaj se zastao u drvo. Da. Ima ovdje dosta kuruza. Šta je, imaš dve njive, to je to. Stvari ne, tri njive ima. Ja mislim. Kako nešto, dve, tri njive još ima. Kako ćemo za bale? Jeste, moram da razmislim. Mogli da istovarimo, ali da i prospemo sve na jednom mestu. A kako ti uzmemo posle? Maza, samo neki on ih istovari na zemlju, bale. Ja lako ću utovariti sa front loaderom. Lako ću ih ja pakovati. Ako ne, onda ćemo onoga. Kejsa i veliku balerku i zdravo djaci, šta? Da se ja tu mučim bez veze kad ne moram. Gde si otišao ti reci? Ne znam, gledam gore, ne znam da idem. Pa evo. Prost gore sam išao. Tu u levu ući još. A ovaj put ovaj nizbrdu ili tu? Da. A, VGP. A nisam vidio da ima ovdje dole. Dobro za jebanc. Da, vidiš. Что за тик?
Znači me ovaj neni zajebava, znaj koliko je sati, mjese. A, ti je sve jasno. Kao dan, ovaj. 3 sata? 3.25. Uff. Ode da spavam. Kasno. Šta? Kažem kasno, mora spavam. Ne, ne. Staram ovo kući. Na sljedeću njivu. Na sljedeću njivu, brate. Brate, mili... To dole vamo, gdje je to? Skroz na drugoj strani tamo. Oprostite, malo sam se... Aga, već je. Već je počeo da preskače. Ti si probao ove nove da si lažu? Nove šta? Polce! Kako? Aj, PTS. Kako nisi? A ti si ovu tvoju uzeo, ja sam bacio još... E. Baš prava da si lažu. Opet preskače. Dobro, neka jedan red, ajde, izdržat ću. Do auto kombajna, mamu mu jebe. Ne znam zapale, vidjet ćemo kako je. Ako nam prikolice budu radile, male ako ne budu radile, već. Tri reda preskače. Našao sam za ovog... Pao grusa onaj, njegov front loader. Ništa to. Nećemo da baliramo, nego ćemo raditi sve redom, pa kad bude trebalo se balira, balirat ćemo. Eto, to ti je najiskrenije moguće rečeno. Postoje prioritetnije stvari od baliranja. Mnogo prioritetnije. Evo, dobili smo kupone za Divižene. Blago vama. Aj, da uzeti ne bi mogu igram. To jest mogu bi, ali šta je to, na low, na medium, ne bi ga. Nemam zašto da to. Lazar Cvetanović. Budala, evo. Ko je mi to kura strefa? Au.
Ma ništa. Što si tu stao? Gdje si tu stao? Begaj odatle. Pa možda prođeš sada. Pa ne mogu se okrenem, treba mi puno vremena. E vidiš šta mi reš, e vidiš šta mi reš. Uf, ja se izvinjam, evo, evo odmah bežim, odmah bežim. Nema me, viš, opa, kako je kod mene stup. Pa to ti kažem. Begaj. Evo ga, ja u njegovu... Viš, ovdje mi treba da se okrenem, ne. Ne znači, ne znam u koju će, da će u moju, da će u tvoju. Prikolicu. Pazi Nikola, pazi pitanje od Nikole. To sam sad počitao. Ima, sigurno ima. Tako da nema. Postoji taj jedan, neki na svetu postoji, da. Da, mora ga nađeš. Da. Teško, teško. Ljudi su to platili, lepe pare i redko ko će ti pokloni, ono. Mogu da te jedino zeznu, da te zajebu, a to je, ono. Čest događaj. Da dobar ovaj puk što sam ubacio ovaj fogel. Ne znam šta si ubacio. Htio sam nego ubacim i sa tri vraza, ali već imamo dva komada, tako da... Ne sam stavio. Ne treba tehnologiju, hvala ti. Držat ću se starog, dobrog... farminga. Eto ova okrugla, ova baljerka, ova sipma, treba nam 35 koina za nju. To je odlično. Nam treba 35. Da, 35 za nju. A za ovu kron nam treba 70 minimum. Še bacio malu baljerku. Jeso, imamo tri male. Imamo jednu malu za okrugle. To je, ne znam, ja mislim da je ona... Ona na slici je okrugla, a ova on prikazuje da je normalna. Da ne znam. A treba da je okrugla. Imamo i krone, imamo i tu sipmu. A sipma mnogo manje traži konja nego ova krone. Prihvatim čoveka i me pita da li imam sajt za FS13 modove. Eto, eto, eto. Eto, prihvatim ga lepo na fejsu i me pita tako pitanje. Neverovatno, majke mi, joj. Treba pogazimo. Bolje su ti zmajevke na to gros. Misliš? Pa ja ne sad. Ma lešno. One su više za nekog IMT-a ovo ono. Za onog Zetora. Ja ovo. Možemo i njega. Hello. Oh. It's me. Pa ima. Ništ. Evo došao ko sa misle. Jao, ja idem večeras da se smorim u pičku, mate. Uff. Ošti dan brazi za kao da hoćeš, da gledaš. A nisi?
A nisi uradio ovaj washable na onoj zmajki, nisi? Jesam, jesam. Ne prlja se uopšte. Je, je, prlja se, prlja se. Ja je probao, ono nema. Malo sporije, evo. Pošto kad sam je otvorio, otvorio sam je onom u Giantsu. Uopšte nije, nije prljav model, nego da, onako da, čist. Da, zato ja što ti svaki mod, znači kad ga završim, svaki mod kad ga završim u Giantu ga stavim da je ne vidim na shable. Ali vaš shable ti radi, je, ono, sprlja sam. Nemam pojem. Hoćeš nam naći neku mapu, recimo. A ne znam, je, ona mapa što sam skinuo ne sviđa mi se. Ima ni meni. Toga, ni meni. Ima dosta mogućnosti, stvarno ima dosta mogućnosti, ali... Ne da ti se raditi drugo, a? Daj da vidimo što? Neku, ako treba i veće da bude, znaš, Juka. Ali ti moraš to... ...da rešiš. Jeste probali torpeda? Evo, jesmo, evo tu ali je. Ali će Marne mi ga kupi u roze. Mogu da ga banujem a samo... Nema, ej jebemo. Mogu da ga banujem samo u roze ako će. Nemoj. Nemoj ti. Ne znam ovoga, evo ovaj... Bojan Novaković mi se javio, nisam se dugo čuo s njim, on je s nama igrao. Ima 30 i možda da se ne vrlo. Oh. Zna igra stvarno. Znam da zna, ali... Ja nisam uopšte za prijem novih igrača. On je stari, on je igra sa mnom i sa... I on i ona je... Ej, slušaj, svi su oni stari, brate, pa ti zajebuo, razumeš? Da, znam, na ove neće sigurno. Već. Vidjet ćemo. Daj... Sjeta Jurin da nađeš nek... Ove moje ti se prljaju, čak i bolje ti se prljaju nego one veće. A reci mi, što su tako visoke, već? Duboke, da kajem duboke. Da, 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 duboke su. Ja sam malo ufak sam dobro. Ova, ovo što... O, zato što ove... kad sam radio AO... Kaj da ti objasnim? Znači, dok sam eksportao ovoga, onda mi je malo više bilo kućno. Ajde, uzmi komen, neni. A dobro... mislim da im je ona visina idealna, osnovna, znaš. Kužiš, kad sam stavio da su na, ono... Ne znam, nešto sam ja usli, vjerujem. Hvala, hvala, hvala. Evo ga izaći. Otkači pa zakači header. Da. Obiđi tu baro i idi, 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 nastavi samo. Ćemo ovamo nazad ili naprijed? Ne, ne, naprijed, naprijed. Obiđi je samo. O, biti zajebano. E, moram srati. Da, ali još će u torpeda doći utez. Isuse, gle, pronarka ona izišla. Koja bre? Koja bre? Pronarka koju smo imali u 13-ici na serveru, ono što je more realistik, tri osovine ima. Dugačka ona. Pa hoćeš je sređivati. Neću. A šta je s onim fandom? Pravo mi je da izišla, pravo mi je da izišla. A šta je s onim fandom? Ne sviđa ti se? Koji? Ili je to neki fake model, bro? Koji? 1050, oni što sam ti poslao link. Piše Vasilis. Je, da, to mu je prvi što je radio. Nema nikakvih detalja, nema ništa. Ali IC je i to. A IC ti znaš šta je napravio, promijenio je samo haubu i stavio ga na onog moga. To ti je to. Na 936. Znači ništa od onoga, a? No. Dobro. Dobar.
Mamu ti jebe. Gdje si pičko jedna, evo ga. Kome ti? Još kad bi radio na torpeda, ono, ono ruku da se ide, uff, to je ludilo. Obožavam to. Uff. Posedaj u mog. Da veze. Aj, aj, sve što je, oću, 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 oću. Koliko se one pune, već? Uff, da ću ti kažu koliko ima. Presu. Jedna ti je... Pa, 9600. Ajde, tjeri. Ali, ti se vratim ovo nazad, pošto opet ovdje ovdje. Neću kroz, evo da nam stane on. Podigni header i pretrči, ajde. BGR premod. To bi mogla bi dobra, to je nismo mapa. PGR? PGR per mors. Možda skinu da probaš. Ovoga, to je nismo radio i ta mapa bi mogla bi dobra. On ima jako dobre mape. Znaš šta je, nek bude i veća, razumeš? Nek bude i veće njive i... Češko-mađarski stil, mate. Dobro, kažem ti, skini, vidi, probaj. Ako ti kažeš da može, brate... Ljudi, ona mi se jako sviđa. Ajde, da. Teksture su brutalne. I vidi ti da. Skini, probaj, vidi. Kako se zove ta mapa? PGR... PGR Pomorze, beta. Igra sam tu mapu. Pomorze. Da. Ja volim velike mape, znaš, mislim ono, ne volim ono, mislim volim i američke, ali volim manje onako, da budu... Ima... Kao ona, kao što si mi poslao ti neni, onu Big Polish ona, velika ona. E pa to. E, ona je baš onako, znaš. Ho ho ho, a. Ima da se radi muški. Ali brate... Ja sam igrao jednu mađarsku mapu, ne znam kako se beše zvala, mnogo dobra mapa. Onako srednje veličine. Pa je, mi smo igrali na onoj FSH, mađarski. E, to. A imali smo nju prvu, vas. FSH. Na koje ste svi mapi, koji stajli gledali ovako, češki taj? Igrali smo, pa da, na šta, nemaš ti, ne kaži mi, skini mapu, probaj vidi, vas. Ako on kaže da ta mapa valja, da ima sve što je potrebno, naravno ćemo igramo. Znaš, nije, ima. Konvertuju se mape pa bude loša verzija pa, znaš, sve to ima. I ja njega razumem, znaš, kad on kaže da to ne valja, zna zašto ne valja, razumeš. I ne mešam se. Tako da... Ja volim nemačke mape, odlično. Pa Holzhausen ti je tipična nemačka mapa. Herrenhausen neće niko da konvertuje, razumeš. Mislim, prosto... Nemačke mape ti baš ne prelazi. Nisu baš nešto. Ajde, tere. To ti je sve ono na crtu složeno, a to ti meni baš i nije nešto. Kojiš, meni je ovak fora uve češko. Čekaj da se iskopam. Sve razbacano, gdje se ti moraš nalaziti. Pa da, to je, ove su češke malo više ka našem stajlu, kako mi ovamo u Srbiji. A one nemačke su sve čisto, sve ono lepo sređeno. Da, da, ovo. Pregledne su, one su pregledne, a ovo kužiš nije pregledno. I potom je bolje, kužiš, teže se snaći, teže se orijentira po mapu. Tama je to zanimljivo, zato što i kod nas je tako. No, samim time je zanimljivije igra. Po Nemaca je to svako, to je normalno kod njih tako. A bude sve čisto, lepo, na svom mjestu. A slušaj, zato su i tu gdje su. Znaš. Zbog čistosti, urednosti, zbog svega što je na svom mjestu. Što im je stalo da zarade, nisu prevaranti, razumeš? Zato su i tu gdje su, ako pričamo uopšteno, ali... Znaš, prosto... O meni se sve mape sviđaju. Samo mi je bitno da ima detalja. To je to. Ako neka mapa prazna i velika, to znači mrzim takve mape.
Gdje staviš jednu farmu i okolo njive, pa to, znači to mrzim. Bojem da ima detalja, da ima svašta. Viš ovdje kao što je lepo, ovdje ove jako putevi tako, te neke sitnice je lepo. Ja sam bio našao jednu veliku mapu, ali toliko bila velika da je bilo ono i već i velikih i malih polja, znaš, pa ti sad ono, jebi se, igraj što ću. To je to, to se traži. Games, ne mogu da ga unbanujem, ne znam kako se unbanujem, već. Kad bi znao kako, naravno da bi ga unbanao. Probat ću, nešto ću da smislim. Ne znam ako znate neko od vas dvojice. Ona nemačka mapa, ona Meyerburg, koliko je to ogromna mapa. Ja sam je igrao. E, oh, da, znači, Meyerburg. Ona Meyerburg ima preko 100 polja. Ali toliko lepo urađena. Bila je još jedna francuska, se ne varam, mapa. Znam, igrao sam je, ali mnogo laguje, meni ogromna, mnogo laguje. Isto ogromna. Samo ne mogu se setim kako se beše zvala, ali bila je odlična, isto mnogo detalja imala. Samo što su batalje sam je to što mi laguje previše, imao sam dosta modova i... Mora da vidim kako se unbanuje ovdje. Dobar kvalitet, status streama, dobar kvalitet. Dobro. Gdje je torpeda? Pa nije tu trenutno. Ali morat će ide u oranje, obavezno. Neće ovaj. Reci mu da ubaci fenda. Reću da ubaci, bre, znaš kako dobar fend. Majke mi je bilo. Fenda mi tu vozi, bro, pa beži, bre. Idi u kucaj 315 LSA fenda. Ban, šta je? Ban. A, da, 315, dobro, da. To je ludnica. Eto, tačno ću da ga obrišem, tačno ću završimo stream, ide brisanje, nema. Eto. Torpedo je tu. Torpeda ćemo da cepamo, on će da mi, da mi baca džubre i da ore i da... Pare, evo, znaš šta sam uzao još? Znaš šta sam još skinuo Juka? Case-a onoga, stariju onu verziju. Onaj 7.2 nešto. Srećko, to ti može biti ili do modova ili do mape. Puno ti je. Nije 96. Po mene 100-100. To je u onoj gore. To nije već. 97, a još. Aha, da. Opet ostane jedan red, vidi. Da je, bo sam, ovo gazi ga postavio, ovo boli me kurac. Neću da se vratim zbog... Šta kaže ovaj? Bože, sub na moj kanal, vraćam... Vraćaš? Opa, dobro, sad ćeš. Bude veći prinos kad se baca džubre i kad se prska. I to puno veći, nego dok ne bacaš. To su priroda govna, to je zdravo. Stavi na 10 tempoma. 10? A dok se iskofrčimo iz ovoga. Iskofrčimo. Evo ga na 11 je stavljen. Dobro. Može 11. Eto ga ovaj Mare, daj mu suba, ovaj će su da mu daš na kanal. Ko? Eto ovaj Games, daj mu jedan. Obrisu sam u komentare, se vidi još. Pa vidi sam. Aj refreshuj stranu. Ja mrzim. Ovakvi putevi, obožavam ovakve puteve. Daj čeraj ti torpedo da ja vidim šta je masa. Ja sad ću ja da... Zakačem. Ti bu nekog uboji kako kuće. Daj mi neki. Ko je ovaj Games? Pa to je taj, kažem ti, ali uzak. Daj mu sub, Mare neki. Smijem banat. Smijem ga banat. Znate, slobodnu volju imaš. Blokiraj korisnika. Evo.
Ne branim ja ništa. Kucaj na Google Zaječarsko V4 i skiraj. Zaječarsko V4. Viš da igramo, kako ti špaljamo sad link? On zebališ. Sad ovdje sape slobodno. Ovdje gasinu na bodi. Ozi Miško. Gdje ti je žaba, vrati? Radi. Od 7 do 10 na večer. Šta radi on, vrati? A radi na CNC stroju. Je li ima veću platu? Nemam pojma. Evo baš kaže da ima vina, da može radit. Neke rade za pare, žaba radi za vino. Pa dobro, i to je pošteno. Čekaj. Dalje. Tam gore. Kogod da je radio ovog Rusa, taj ga nije dobro komutira. Pa ja ne znam... Da je ti mogo ovo što ja vozim? Ovaj što on vozi je dobar, ali nema ko da ga uradi lepo, vat. Ovaj je baš dobar Rus, ali odličan Rus. Ovaj što ne vozi, samo što nešto nije tu... Znaš ti mova? Ne, lijepo je ovoga ubačeno igru, ali izgleda da neko nije dobro komutirao. Lijepo, stvarno je lijep model. Koji, ovaj što ja vozim ili Neni? Evo ovaj što ti voziš. A viš ovaj Neni što vozi? Uđi pogači. Ovaj je još bolji, i ovaj je još bolji, samo što ovaj tek nije lepo urađen. Ali je model, znaš kakav je? Model je vrhunski. Gume su mu dobre, felne su mu interesantne. Ali vidiš kako ovo napred, kako je ružno ova plastika, vrati. Bola malo. Ali lep model, ono. Lepo ide, lepo radi, lepo. Da ti pošaljem da ga drndaš malo. Ma ne da mi se, ne, uopće ti ne volim raditi s Rusima. Samo ti nama mapu nađi, ništa više. Pa evo skidam ovog Todora. Sve ostalo je... Ajmo sad sila, vozi ga vama pravo i desno još jedno njivo. Skroz na kraju. Ma daj čekaj torpeda, da ja vidim torpeda, nemoj ti... Evo sad ću ja prikačen torpeda, staj. Nemoj ti... Boš ti Neni ili ja? Da, ma daj mi i meni sve nam. Uzmi ti boš ti streamaš. Ajde. Pa uzmi mu onu tamniju boju, mnogo mu boje izgleda. Tamnije plavo ono. Ajde oteraj ovo da... Da je no. Da, tamo je, oteraj ovog Rusa kući. Ovog mog Rusa, oteraj, parkiraj tamo. Tako je prvo mog da oteram, pa ću i tvojeg. Šta će tebi torpeda? Možeš ti torpeda? Pa daj mi koje hoćeš, tamo je briga, isti su sve će to da vozimo. Vidi boju, još te gada. Mi roze. Prveno. Pizu. Opet! Uf, koji lag. Sada bi. Omaši boju. Nemoj baš najtamniju, uzmi neku srednju. O, default.
Ali nemoj baš default. Dobra. Ja mislim da je prva ona zelena. Ima se ona više je dobra. Zelenih. Uf, ovo je dobar. Dugačak, sviđa mi se što je dugačak. Vidi. Jo, jebem ti inbox. Jebote, kak tam tebi na multiplay sad dimi? Ovaj ima plin jeboga ja. Vidi kako dimi. Ali kao, a znaš kako je interesantno, dimi, viš, dok stoji u leru ništa, kad mu daš gas, on onda kuljava. Onda dimi, da. Što je ekstra. To mi se sviđa. O, ti ovo voziš ovog Rusa svaka ti čast. Rekao bi ti nešto, ali ajde. Ima AMD, a? E da, ima ti torpedo i IC, možeš otvarat sve živo. Što mu fali, pogledaj kakav je. Ko bombonove. Iš. Evo ga, evo ga Joza gej došao. Bitches. A budeš tek vidio kakav je kad se zapljuje. Evo sad ću da odmah nagazim s njim u nju. Obare, lepo si ga sredio, baš je onako realističan. Nekih 80% je gotovo, još moram par skripti dodati i budem stavio da mu se kupuju utezi, znači zakupače utezi da se kupuju i prednjaki da se kupuju. A gume neću dodavati jer on ima duple inače, nema. Ne, on ti inače ima one tanke gume. Inače ovoga mogu da se staviti one tanke gume. Pa jednu ili dve? Jednu. Da bi mogo ti da mu radiš one normalne gume, ne za prednju vuču. Da mu mejaš, znaš. Ajde, neni. Da mijenjaš ovoga prednju i... E, to. Ko što je uradio ovaj Ago, kod onog Fenda. A on je napravio da mu se kotači mijenjaju ovoga drugačije gume. Nije napravio s ovime. To bi morao napraviti dva traktora. Znači, Joza! Samo s ovim, znači jedan bez prednje vuče, jedan sa prednje vuče. Mi da vuču iste kotače. Bigao je. To jeste. Pa to. Hajde. Evo vi. Evo, sad sam ga malo... Daj, Bačiću, jedi govna, retardiran si ko gnjida. Oda u kura to, a? Ne moram ja da ti kažem ništa, sve ti je... prezrelo, a? Au. I ona njiva tamo isto. E, sve je pošlo, čekaj. Mislim da je sve otišlo u kurac. Sad ću im. Nije sve, ma jeste, većina, jeste. Ma boli me baš kurac. Sve, oremo, ma boli me baš ovo. Ovamo je tišao sve. Jesi bacio one trobrazne kuge do ovoga? Ubacio sam samo dvobrazne. Dvobrazne. Evo, tri brazde. Tri brazde, evo vidi šta ima. A otiše. Otišao sve kurac i kuruz i... Boli me baš ovo. Kao, diži to i idemo da radimo nešto pametno. Sve ću da porem i koga jebe. Dajem brika. Posadit ćemo ovo. Sadit ćemo nove. A dobri su ovi. Ovi fogel, ovi plugel, odlični su. Je li Juka? Oje. A ko ti je onaj mental, onaj... kozina, brate? A, Valentina, ti nam... Brate, on je baš onako iritantan lik. Mnogo. Baš mnogo iritantan lik.
Možda malo i previše. Dobro, ne možeš otvoriti ovdje kapija? Može, bre. Može. Da vozim ja. Baciš ga ovom odavde, s polja. Jebi ga, ne znam. Sad znamo. Srećeš Dončinu. Da... Prodajem. Dobro je. Moje oči ne vide više. Joj, šta mu fali, dobro je. Evo ti torpedo. Ostavi ga, evo, parkiraj ga. Evo ti torpedo, uzet ćeš... Da vidimo samo. Farma, aha. Ovo nam je ostalo čitavo. Ovo. Nije bre. Ovo jeste ovdje, ovo. E, sve otišu bre, sve. Nije sve. Pogledaj na mapi, vjerujem. Ama nije sve. Nije sve. Ova njiva je dobra. A ovo ostalo ću da porem. Da me bole kurac. Bro, šta je ovo? Ovo je krompir, šta je? Jest, sad ću da uzmeš ono. A zato jeste takav. Sad ću da uzmeš tornada, torpeda. I ono za krompir što da skidaš one. A ja ću sa ovim velikim da kosim. Znači ja skidam, ti kosiš. Ti samo šišaj ovo, a ja ću da kosim. Pa to. Ajde, kupim pa idem ja s torpedom. Čekaj. Ali... Poteto. Potato. Pa neću ja da ga gazim kad prođem svime, nema to veze. Nećeš, ja mislim da nećeš. To je ovako u zemlji, koga jebe. Ja mislim da nećeš. E, sad ćemo probamo ovaj veliki. Uff. Oooo. Vidi ovo, e. U, lep te jeba. Aaaa, e, Juka, gdje je ovaj bre mod bio dosad, vrat? Ko ovaj? Ovo je case, vrat. Na serveru. Kako je ovo ludnica? Uuu. Jel to nešto se prlja? Jest. Uff. Pogledaj ovo. Baš je moćan. Baš moćan. Treba nam za tako te stvari, znaš. Da... Recimo... 20... 20... Uff... Tera ispred mene. Ne ni Srb. Veš ti što to je... ranje, ti pokaži nam šta je trafo. Daj kupi ti meni fenda da viš šta je traktor. Ne može. E dok ti to ja ću da... Lepo sve, nemoj preskačiš. Neću. A jes moćan već. Dobro, čekaj sad. Sad je ovo već nešto, iako nam je prezrelo, koga jebe, sadit ćemo ono. Na ovo ćemo. Uzmi, radi mi,
Uradi mi tu ako hoćeš obratino jedan krug, dva da mogu da se okrenem. Ne veza je, kad si već krenuo teren. Ovde ću ja da kipujem, evo. Baš je dobar, ve. Ovo je sve znao. Opas. Pa pogledaj. Već da izađem da vidim kako je, izlazi njega da vidim kako je. Idi bre, u kurac, pogledaj kako mu lepo stoji, ve. Ja ću bi. Čekaj da ga slikam. Aj slik. Teret, ajde. Mogu da uđem, može. Ne može. Aj, kad sam već uvatio da šišam, daj da ga. Dva reda, vrat. Evo veze, dosta dva reda. Aaaa, juka je. De, što ovaj, zašto ovaj case nije na serveru? Daj mi samo to reci, vrat. Jel mu fali nešto? Mislim da nema pregibnu osovinu. Još par sranje, nema pojma. Ali dobro, vi kako lepo ide, ved. Baš je moćan, majke mi. Neni, ajde idi u krug. U krug idi. Pa radim, prve. Znači kad završiš tu idi, idi u krug. E, to, to, to. Da ja mogu iz te strane da idem u krug da ne gazim, znaš. Jer ja ću... ovdje po seno u travi jebe u ma... Ne vez. Ja vem ti mamu u pičku. Vidi. Oooo, brat. E, problem neki? A ne, veliki stroj. Velika mašina. Ne mogu da... Mnogo moćna stvar. Mora da je kupim, ja već. Isuse, koliko strojeva dobiješ na ovoj mapi? Kako je, valja li čemu? Ili ne valja? Uf, uf. Pa ono, farma je velika, jednostavno. Pošalji ti Juki onu poljsku farmu, da viš šta je, sad ću ti pošaljim ja. Pa, pošalj... Ludnica. Koju, onu što si mi slao juče? Ne bre, danas ovu, kako zvaš? Ne, ma beži pre tamo, nema mi šalji što. O dobro, evo, ne zemam. Ma beži pre tamo. Ja igram to smeće. Sad ti pošaljim ja. Kako si bilo smao sve? Znaš kolike su njivice, ovi... Juka, manje od ovih, brat. Beži pre tamo, igraš tu. Velika nam farma treba, ne smeće, brat. Ovo je jednostavno. Još baš je jednostavna mapa. Polja su ogromna. Ja mogu ti reći da nije nešto. Ga, ja sam za onu, ali ona je mnogo velika, ona, ti nisi za ono uopšte. A ono što sam ti slao bio. Ona je baš velika priča. Ja uje. Uš.
Premoćan je, premoćan je, premoćan. Kaka mašina, već. Za ovu farmu, za ovo je idealan, već. Što ti kosiš kontra od mene, recimo? Ja sam, lud sam. A opačke kosiš? Kosi na ovu stranu kod ja, bad. Ajde. Da se ne sudaramo. E, ovako sam brže od tebe. Pa dobro, prođi ti mene, šta je, nema sa ovom ništa. A vrti se u istu stranu sam. Pašu je. Tačno nam treba neki ovako veći da se zajebavamo. Možemo fenda. Evo, ne volim da me zasmijavaju ovaj pred noćnu smenu, to mi nikako ne paše. Jeli, nisi mi odgovorio, ti treba ti dam browser da gledaš malo. Čas, imam akaunt, premium. O, beži mi budalo. Ozbiljno? Ima premium akaunt, zamisli budalo. Ko ima ovaj moj drug, kupio je neki cracker ovaj, crackovani, nisam nije. E, kupio je ovaj generator za akauntove. Ima tu 1000 akauntova za sve stranice. Naravno, pa, e, moraš mi to poslati, nemoj da mi ne pošalješ. Hoću obavezno. Odmah sad, u inbox. Pa da. Bravo, Bačiću, sad ću da te banujem jer si mentolčina, vet. Kretenu, jedan glupi, onaj, mršu pičku, bre, materinu, debilsku. Mamo ti, bre, jebe, malo. Kakav kreten je, bre. Aj, bre, lik, radio nešto, jebo ga, ja svi Brike, se... Brike, bolestnik izgleda, i to opasan, bre. Ne znam šta drugo da kažem o njemu, bre. Psihopata, jebo, te život. Joj, što je dobar. Viš i ovaj kaže, uzmi fenda, bravo bre, uzmi fenda, to... Halo, tišina tamo. A mogu ti reći, nizozemske mape nisu loše. Nizozemske... Jesu moderni, onaki, sve to, ali su fora, jako lijepi, znaju. Slušaj. Sve, na sve pristajem, samo ne pristajem na brda i doline. To, ako mi to ubaciš, ja onda stvarno... Znači, brale, ravnica, i to je to. Pa nizozemske jesu ravno, učinim. Sve ostalo. Vidi ovo, ovdje trigger ima neki smrdljiv. Mamo ti. Bro, valja malo negdje, ali ne ovo preterano. Kao što je kod ovo, kod kofije, jebi ga, to je. A nema proti kofije ništa, nego zasitili smo se po ovu. Ajde ga banujem, brate, sa svih mogućih profila da što je govno od čoveka, brate. O jeboga. Viš kaže, daj meni fenda, bravo bre, to, uzmi fenda, to, recite im. Ko je to rekao, da ga banujem i njega, brate? Nemoj ti nikoga da banuješ. Imaju ljudi pravo da misle. Da kažu, učestvuju ovdje. Moj da, ej. Neću. Znaš kako je šljiva? Neću da postoji aut, tako i ti isto.
neki iz Austrije, znaš. I aut mu je ono kao aut, ime klana, tako, znaš. Opet aut, ma neću da postoji aut. To isto si treba da ubaciš. Dobro, ubacim. Pa u video snimak. Pa ne znam gdje. A je znam ja na početku tamo, ne znam. Poslaći. Fend je zakon, uzmi fend, bravo. Ništa fend. Nema fenda. Da skupimo potpise, nas 1000 ovdje, neće fenda dobaciti. Ništa, ne. Džabe nama. Džaba vam novci, moji sinovci. Nema, ne vlada demokratija ovdje. A koje si našao mapu, Juka? Trenutno nijedno, trenutno zradim mapu. Ima... Jebi ga. Ne znam. Gdje ćeš bolje znati. Fora su mi one sa vinogradima i sa maslinama, ali stvar je u tome što su te mape highball, sve žive, sve i jedno da jedno. Pa to je onaj, kako se zove, onaj baja što radi, baš te mape, onaj Italijan onaj već. Ne, on je, čekaj da je ovo, Španjolac je on. Kako se zove beš? Znaš ova njegova mapa, ona. Znam, Agro North i Agro, ne znam. Joj, Setka. Setka. Ništa pišu, svi dobar fan. Oni rade te vinograd mape. Jesi uvrsi to jesi? Ovoga placebo kao vinograd i ovoga onaj stroj, ne znam jesi vidio ono što Italijani koriste za brat grožđe. A vidim da nešto drka je da namješta, ali nisam... Ugaj svetlo. To, lagu. Ne smeta mi, evo ja ću da upalim, vidim. Po meni nije, ne, ništa ne smeta. Sada ćeš s ovim donom, će ga provaš ili ga parkiram? Čega? Parkire don. Don činu. Ovog sam se zajebao, ovog sam trebao da kupim. Brate, dorem s njim ko čovjek. Sveta što nema agro u tenije. Jebi ga, sve je to. A kako se zove ona? Dačke. Na jednoj smo mi igrali jedne godine. Samo da imamo. Sve novinke, sad ću ja da vam nađem. Ide to? Pih. Kako lepo šebel ima. Pa ne mogu dubđem, jebi ga. A Bantikov? Ne, nisam. Ogromna je. Nije što je ona ogromna, nego mi se uopće mapa ne sviđa. Čekaj. Sam ja jednu isto dobru nemačku mapu na tu foru kao Bantikov, ali bit će za download negde u martu, aprilu.
Možda je pogledaš ovako kako izgleda, možda ti se svidi. Kako ću da ti napišem da. Možda teraš ovo Neniju da probaš? Ma vozi, samo im kako izgleda pa ti vozi. Ajde, ja. Evo, uf, sunce ti jebem, beži, neću ti me digne kurat, beži, beži. Uf, sam jednu rusku radio. Šta je, sviđa ti se? Uf, beži, nisam ništa vidio. Ovo je case. Pa idi na ludnica. Šta kažeš? Juka, izvini. Jednu rusku ravnu mapu radio je ovaj Minc po teksturama. Ako je on radio, ako je on radio teksture, to bi trebalo biti jako dobra mapa. Šta je, znači sviđa ti se case? A idi bro, odlično je, jemem ga usta. A lepa. A lepa. Nije, znaš šta? Torpedo ima ljepšu mašinu, reći šta hoćeš vam torpedo. Ima, ali ovo je onako, ovaj se i viđa po selima, znaš. Ima ljudi koji imaju ovako kejsa, s kojim odrađuju posao, to je neka starija verzija, ne znam, 90 je neka. 200 i nešto konja, taman koliko treba. A starija verzija, nije ova nova. Nije skup za održavanje. Izgleda fenomenalno. Kud bolje. Ima te neke gume onako koje odgovaraju baš. Ovo su novinki. O, oranje sa kejsom obavezno, obavezno, obavezno. Evo ti Juka, poslao sam ti, ti pogledaj malo klip, zato što nema nigdje link, nema ništa, ili probaj slike da nađeš. Ako ti se svidi ta mapa. Šta imamo sviđa kad ne može da je skine, vrat, kako? Pa jebi ga samo ovako da je vidi. Ona tek izlazi tu u martu, u aprilu, nemam pojma kad. Pa je super mapa. Velika. Ti što se mene tiče, možeš da ideš da one kukuruz tanjiraš, vrat. E, znaš? Ono je što... Da. Kroz desno ovo. Da. Čekaj, ja ti kupim. Ovo sve možda potanjiraš pa da sejemo ponovo. Koji ćeš... Pa ću onda ja sad za tom da tanjiram to. Koji ćeš tanjirač? Ide ovdje, ovdje nisi završio. Da, to je dobra mapa, vidio sam i na LS UK. Koji ćeš tanjirač? Samo što još, da, ima, još nije izašla. Puno, puno detalja ima, baš puno detalja. Da, dobro je, odlično je. Jeli, alo, koji ćeš... Sve to spremaš tanjirač? Unija nešto nije dobro. Daj mi neko od ovo četiri, sam me briga. Sve jedno mi. Evo, ovo je kultivator, rrrrrr. Ajde, daj. S čime ćeš sa torpedom? Au, što je dobro. Jeli, Juka, jel ovdje sivi washable? Gdje? Na ovom kejsu. Da. Baš je moćan. Daj ti meni neki manji traktor, pošto je ovo mali kultivator. A šta, daj mi, koji daj ćeš? Daj mi nekog Ursusa. Ursusa mi da ovaj, te. Ili Fiata, ja onih. Ili 539, sve. Ajde, nemoj da me jebeš, nego kaži šta hoćeš. Hoćeš IMT-a, evo IMT-a. IMT-a dobijaš... Koji si uzao? 540. To Juka radi, ja mislim. A, jes, dobar, brate. Kako vam se sviđa case, a? E, to. E, vidiš Juka. Ovaj desni blatobran se ne prlja. Je li to neki bug, a? Jes? Možda mu treba više vremena. Moguće. Uf, ovaj 542 rodinca. Taman za udrljaču, isto. Fenomenal. Mora jedna slika. Ajde ti slike, nemoj ti to kejza, ovo je prava mašina. Pa to, tebe.
Ti misliš tebe Mare laže, brate, kad ti kažem da je ovo dobar case. A i Fendi je dobar, nije loš. Fendi, sranje me. Brzo ide ovaj čak. Manje možda. Zajeban za kipovanje, već. Oooo, čekaj, čekaj. Stani tu. A još malo naprijed. Još. Još? Tere. Predaleko trigger, mamuti jebe. Ovo je odličan, samo mi se ne sviđa to što čim mu daš gas odmah krene. To je 100 na sat. Smanji tempomat pa na tempomat vozi. I ovo repište drljaj slobodno. Sve to. Nemoj više tu, e. Ima još. Idi naprijed, ima još. Lep zvuk ima ovaj case. Vidi s druge strane. Hoću.
Juka? O, Juk. Ja moram jesti nešto. Ej sad. Da, da je. Idu kurac, idem na posao noć. Noćas, ti imaš ti još 3 sata? 2. Dobro, 2 sata. Drži dijetu. Da, ovaj mora da se proba u oranju, ali prvo ću ga kupiti, znaš. Što lepo ne staviš, blago meni, ovaj, tempomat na recimo 10 i... A staviš tempomat, je, znaš? Pa stavio sam na 10, ali... Je lagano samo. I kad izađeš njime smanjiš, recimo lupam na 5 i samo držiš na tempomatu, evo. A vidiš i ti da kako drma, cima odmah. Dešava se. Nije mapa Agrarion, zajebo se. Mapa je Zaječarsko, V4. Yes. Zaječarsko. Oooo. Ljudi, ako vama dam ime mape, vi ćete svi da odete sa streama. Nisam baš siguran da smijem to da uradim. Aha. Koliko ima? Ima, 34. Au, nema više stotke, slabo. Ovo radna nedelja, znaš. Šta je bre? Ga maki. Hoću da kupim ovaj case. Ja koliko je pored ovog? 50 koni. I kakva je mašina? Kažeš ne valja, daj nemoj da zajebavaš. A ovaj je moj bre bolje od tog, mare me tamo. Daj ti meni tendel. Onda kažem da je dobar. Neću da prestanem dok ne dobijem ban ili dok ga ne kupiš. Nema toga ništa. Moraš ti da staneš na neki kompromis, nema to tako. Može. Prvo... Viš ti on gleda porno sajtove, jo majko, s kim ja igram igricu. Dobre. Neki neni tamo, vat. Uj, kad sam dobio za džabe, što ne? Ti ne, mu ti si... Niko ne gleda, svi smo... To je normalno, šta novo? Zato je Bog stvorio muško i žensko, nije dva muškarca stvorio. Nemaš li vi njega da pitan, da i šta će on da kaže? Sad će dođi. Ajde pa, ako budem ja igrao s njime, ja ću da upalim da snimam ja. Da vam pričam. Pa ako bude nešto uradio, snimit ću ga. Jesi počistio sve ovde? Vidio sam da ova drljašća što sam je obacio, ona, kako se zove, vidio sam na streamu da si imao problema s njom, nije ti pokazao disne. Ma da, jebo je ja. Evo, sad sam se i sa Rusom sam zapao, gle.
Pa rekao je mime mape, no 100 puta. Da je Česko V4. Jel ima? Mi... Ne mogu da iskipujem ovo. Gdje, nemaš gdje ili šta? Viš kako hoći? Ovako. Što sam uradio, no stiga. Majko ti jebem. Šta bilo? Ne može? Aaaa, jeeeeee. Može, ali jedna po jedna, vrat. Čekaj, ne mogu ti... Kurne malo prikovicu. Nemoj, ne, evo ti onda, istovaraj sam, brat. Neću, ali ja drljam, on je. Istovaraj sam. Ja s tem nemam ništa. Uf. Daš ime mape, Mare, vidiš što svi pitaju. Ma nema mapa, mapa nema ime, ljudi. Šifon! Čekaj, čađer. Jeste junaci. Tu smo. E, gledao sam ja ono što si ti rekao sinoć. Sad znam na šta si ti mislio. E, na čemu si? Na farmingu trenutno. Otaku. Otaci po ženski. On je na pivici cigarići. E, bilo fino. Malo, mala, samo teklik. E, ključić, jel može, Šljivo, ključić? Može. Evo ga. Je, hvataš? U sam, opa, širi ruke. Evo ga, širi ruke. Ti želi... Evo ga. Gotovo. Nema. Ništa. Opa. Jebi ga. Pa, Šljivo, malo kasnije, jedno iznenađenje za tebe. A ja u nekom si drugom poslu. Nije, nikakva ženska, ne brini. Što preko njega? Kako ću to? Su, jebem, pa si lup. Ali ne možeš to, znači to je posebna procedura. Ne znaš? Da. Posebna procedura. Na Nvidia redemuješ. Ha? Preko Nvidia. Redemuješ. Pa ne, to odem na Origin. Ne, odeš na Nvidia. Pokazat ću ti ja kako. Ne mogu sad, igram, ali... A istovar je ovog Rusa, bre, ti. Alo. Drljam. To, ne može. Kurni ga torpedom i... Tovari. A, streamujem, care, ne može. Ajde, ja ću. Kaka kombinacija, ljudi! Ovo je vrh! Da li može bolje od ovog? Samo Juka da mi da bolje plugove, već. Ništa više, već. Idi, bre, joo. Mogu bio na server, mjesto nečega. Jesi ti uspeo? Mogu bio na server, mjesto nečega. Pa mogo bi, da. Šifone, si ti uspeo to? Nisam ni probao.
A nije mi se dalo. A je. Moraš samo da mu ispraviš neke bugove, znaš? Ne. Sifončino. Kakve bugove? A jok. Ova ruska mapa ima velika polja, ali je nakaradno napravljena. Pa, jel možeš ti da je preradiš? Ne da ti se, a? A ne, izgleda mi je katastrofa. Našao sam nekakvu mađarsku multifruit mapu. Idem probat nju. Ujebo ovo neću istvari, čekaj. O jebo sam. Gle ovoga, on je veliki John Deere, 370 onaj. Svjetla mu se užasno bugovo, log je pun njegovih erora. Mislim, nije to, ne znam šta strašno, ali je. Ali može biti, ja. Jedna ruka, da. Kad se previše tih bugova stvori, kreše se server. Narode, napravit ćemo sad jednu pauzicu, pa se vidimo tamo, ja se nadam oko 5, gdje ćemo da nastavimo da ovremo. Ja ću opet shareovati stream, da ne mešamo ovo to i ono... To treba da idem na onaj kode Redemption. Evo, Sifončina, čuje se. Pa to na to, redeem your coupon code, a? Sad ću ja s tobom da ridemo, čekaj. Ovaj, znači vidimo se za 15-20 minuta, ja ću shareovati na stranice sve ove, pa dođite da nastavimo da oremo, jel može? Hvala vam što ste gledali, čujemo se za 15-20 minuta.